se dalje od Belešana Babusa. A šta ćemo mi ovdje u stvari? Morala sam se pojaviti, inače bi dobila 10 neopravdan. Saša me zove da progutamo trip. Onda idemo na koncert Bijelog dugmeta. Dođite i vi. Ok, čujemo se. Baš je lepo ovdje, kao u šatoru. Kada su tapete stavili kad sam ih prekrio platnom, ovako već mogu da izdržim ideju četiri zide. Što hoće da ti pustim od muzike, na sve nove stvari? Postavi što ti slušaš, sve jedno. Uf, ja samo slušam tibetansku muziku i to po ko zna koji put, evo pa ovdje da pustim. Si možda duvala ovo? Jesam. I? Šta i? Ne pršiš se? Nimalo. Tamo stvari biti nerazvijen kao prapočetak, ali jebi ga, to je već nirvana. Zar to nije dosadno? A kako kom, ajde vuci molim te. Vidi, vidi, džanki. A ne zazi. E vidiš, ovo su slike o kojima smo pričali. To su neki Ameri, ali ima i kod nas ljudi koji rade slične stvari. Čuo sam da oni svakog dana tripuju. Svaki dan? Zar to nije opasno? A znao sam da te strah od tripa. A čega bi se plašila? A što nisi gutala ranije ako se ne bojiš? Pa možda zato jer nisam imala. Imaš ti? Imam. Pa daj mi jedan. E, ovo je pravi trip. Znao sam da nemaš. Ma imam, uzmi ako hoćeš, ali bolje imati program za trip. Pa sad nas dvoje nismo dovoljan program. Okej, okay, bolje trip nego lepo. Bezobraznik. Sada. Da li osjećaš nešto?
Dolaziš na ručak? Ne, imam sastanak. Ranije. Ti voliš klasiku? Ili klasičnu? Znaš. Lena je noćas kasno došla. Ima popodne školu, može da spava. Hajdemo večeras negdje. Sa Lenom. Može. Žana, majko. Ne da je Keva izgleda. Ije, kakva je Keva? A, bila kurka neka. Što ne stižeš? Ma, batariš nešto. Što da neće, ale, to ti ono malo romantike za prstići. Ma, jebeš romantiku, pa ne moraš uvaljaš u ta govora. Pa što ti je liče? Slušaj, kako sam se mi dogovorio, što ti mene da pomažeš u biznisu oko otvaranja kafića? To je tvoja ideja. A za tvoje bolje sutra. Budućnost je u privatnom sektoru i u maloj privredi. Ja sam to shvatio u Nemačkoj. A to su razumeli izgleda i komunisti. To će biti dobro ako počne ovdje funkcionišći samo ako počne iz poreza da i... Nalazimo se u jednoj interesantnoj školi. Modern svet sve više mora da misli na dizajnu. Uspešan izvoz se često bazira na dobrom dizajnu. Radovi ovih učenika su puni mašte i pravih ideja. Međutim, čudno zvuči podatak da je od završenih učenika ove škole samo vrlo mali broj našao zaposlenje za ono za što se školovao. Da proizvodi... koje kupujemo, prostori u kojima živimo i radimo, izgledaju lepše i funkcionalnije. Nastavnici kažu, školujemo kadrove koji nikome nisu potrebni. Ovdje je Lela. Znate Vesnina drugarica. Molim vas, mogu dobiti Vesnu? Ne znam. Idem da vidim. Možda spa. Izvini, duša. Nije tu. Kod doktora je. Ako mi sada pomognete... Čovjek vam da heptanon, a vi ga prodajete za heroin. Koga prodaje? Ne mogu da ti dam. Ako hoćeš injekciju apaurina, evo. Kako ne shvatate, apaurin je za mene kao aspirin. Molim vas, dajte mi samo danas. Mi ne lečimo narkomane. A koga se onda leči? Od koga mogu da dobijem heptanon? Pokušaj kod nekog drugog. Zašto ne ideš na psihijatrijsku kliniku? Iako bi me primili, ne bi izdržala među onim ludacima. Tamo sam već bila. Dobar dan. Sačekajte. Devojko, ako nećeš apaurin, ja ti ne mogu pomoći. Ko može? Molim te, pusti me da radim. Pacijenti me čekaju. Strah me je da izađem odavde. Doktor, kako šorete, počinje zbarati ljudi. Eto, vidiš, moram da idem. Molim vas, ali ja hoću da vam objasnim. Pusti me. Ćao, Vesna, ti si. Javit ću Miši za Valorom. Čini nešto, pederu, otkinut ću. Oladi me, u krizi sam. Jesi vidjela Charlie? Vesnu? Figuratorka. Ona je malo spasna, dobro izgleda. Ćao. Ćao. Nada. Lela. Ovo je dobro. Daj ovo. Šta samo glavica? Maturi, Jared sve štekuje. Noga Čarli. Ćao. Koja ti je ono mala? Počela je da zuje. Mršeć. Koja je lova? Glavica. Ko radi danas brz za tu lovu? Daj, Charlie, nemoj da ne jebeš o prtica. Ko te jebe?
ti ovo dete? Dušo piletina, šta te briga? Ćao, vidim. Banj. Ćao. Ćao. Ko je ono pat? Lela. Njinja. Dezoki? Tu je negde. Ćao. Ćao. Za onu lovu mogu samo bulju da obrišem. A ti, kravo jedna, sigurno si popila onaj valoran. Pa, pederu jedan, to je bio moj deo. E, imam super falšare. Pičku, ma jebi se. Dobri su. Odlični su. Znaš ti gde podigneš? Ne mogu, ja sam u frci, stvarno ne mogu. Podigni ti. Šta sve ja? Treba neka super faca za to. Imam svoj. Možeš malo da zakasniš. Otkačio sam, budi drugar, imaš najinu facu, ne mogu te provaliti. Neću mi dati. Uđeš hrabro, uvališ recept. Ako se zadržava u drugoj prostoriji, hvati tuten, zove Muriju. Svi ćemo u zatvor. Ne foliraj se, startuj nekog motorca. Gospodine, da? A, molim vas, ja bih vas molila ako bi mogli. Znate, treba da podignem lek za dedu, ali zaboravila sam ličnu kartu. Izvini, pa, žurim. Bila bi vam zahvalna ako bi mogli, molim. Žurim. Molim vas, gospodine, dozvolite, prikazit ću vam ja to. Molim vas. Slušaj, mogli bi na jednu kaficu, nije daleko, blizu kući, tu. Jel' ovo ime to razdosađuje? Svi frkaju da nas ne provale stanari. Okej, nas dve ćemo da sačekamo, ali nemojte dugo. Ajme. Ajde, podulite. Ančaraši, naš specijal, počasni i ekskluzivni gost. Duga klaba iz arhitektonske produkcije. Mister Petrović. Mister Petrović, dobroveče, dobrodošli u Duga klab. Večerašnja. Naša specijalna, počasna i ekskluzivna gošća, Duga klaba, velika zvijezda, modni kreator, gospođa Petrović. Dobroveče, velkomen. Mala je dobro smotala matoru ovdje. Lala kapira junk fazan, nije fora da se dete ne vuče. E, ovdje je voda. Štepite se. Ajde puni bre. Odlično. Ajde. Ajde. To je to, ben. Daj meni. A evo tebi, boli me ruka. Daj mi te gano. Požuri. Ma šta požuri kad ti uvek kasniš? Kasnim jer sam jurila drogu i ništa nisam radila. Filtriraj ovo dobro. Daj gano. Filtriraj dobro da ne dobiješ groznicu od heptanona. Naš specijalni počasni gost, vitez svetlećeg reda, Mister Petrović. Idemo kiše, Mister Petrović, idemo. Duga klas! Trljaj mi ruku da mi iskoče ven. Stegni dobro. Trljaj, bre. Trljam. Ajde. Zoki, pazi da ne najde neko, frka je. Samo kulu. Ostalom, one dve su gore. Pazi da mi ne napraviš aut, nije vena. Lako. Ovo je igla za konje. Sjure mi. Si. Dobro? O.
Jao, što si mi iskasapila. Pa kad su ti riknule vene? E, nije loš to. Nije. Sredi, a? Može. Super. Pizdu materi novi dole, ko da prave taj heptanom? Ajde, Zoki. Uje, koliko je ovaj goza konj? Kalibr 45. Da ti sjurim? Sjurim. Pa da mi zakovrniš. Sad ne stiva flaša. Je li okej za? Sve okej. Ej, sam rekla da pazite kad filtrirate, stigla mi groza. Šta je rekao? Za daj, nije valjda. Jest. Ljiljo, šta je bilo? Groznice, idemo kod mene da se središ. Nađi mi heroin, kako znaš što me jedino sada čupa. Odeljenje za narkomaniju. Ovde opet Zokijeva majka. Ona narkomanka Vesna ponovo se spanđala sa mojim sinom. On je počeo da radi i prestao je sa drogom. Ajde, idemo. Šta ti je, Lena? Ljilju su doveli kada sam ja bila odsutna od kuće. Kada sam se vratila, Ljilja nije bila ni živa ni mrtva. Ne, ali nisam raspoložena. Jesi li se nekad drogirao? Mislim, fiksa. Nisam, je li to minus? Plašiš se. Hoćeš kafu ili sok? Ko? Ajde da ne. Služba SUP-a. Ovdje je klinika za infektivne bolesti, respiratorni centar. Prijavljujem slučaj teškog trovanja, verovatno heroin. Bolesnica je u besvesnom, teškom stanju. Molim vaše inspektore da dođu. Stvarno gotivi studije. Tehnika može da bude samo šljaka, ne i fazan. Nerviraju me tehničari kod kojih je sve sračunato. Čovjeka nervira ono što ne razume. Bilo bi dobro za tebe da se malo pozabaviš prirodom. Tehnika je produžetak prirode. Sređuje život, razumeš? Unosi red u entropiju. Što je to entropija? Potreba za nered. Priroda ima potrebu za neredom. Za spontanošću i za mistikom. Red je da se tehnika i mistika slože. Ja ću sad da te tucam kao mašina, a ti me mistično doživljava. Sad moram kući. Ja sam po vašem pozivu. Drago mi je. Kako je bolesnica? Verovatno je trovanje heroinom. Ako vi hteli da pogledate. Pa da vidim samo da želite. Ko je ufiksao Ljilju? Sama. Rekli smo joj da se ne fiksa. Ko je rekao? Bila sam ja i još dva frajera koje ona povela sa sobom. Kako se zove devojka koja je uvalila na recept? Rekla sam da je ne znam. Ti znaš da ja nisam kriminalac. I da ne podnosim urede. Imam love. I fiksat ću se dok ne crknem. To nisu vaši problemi. Zoki, ti imaš delo. Krivično delo. Misliš da ću poverovati u te vaše glupe žvake? Pa dobro, šta hoćeš? Tvoja majka je javila da se Ljilja ufiksala kod tebe u stanu. Kenja, ufiksala se u podrumu. Pa šta ti hoćeš da ja poverujem pre tebi koji se fiksaš nego tvoje majici? Kenja. Gde si se ufiksala? Podrum.
Pre nedelju dana su dva narkomana umrla na te iste droge. Kršteni heroin. Gde se to bude? Od koga? Znam ljude i mene im ne znam. Slušaj, ja nemam vremena za gubljenje. Ovde imam izjave dva tvoja prijatelja u kojima te terete da si prodavala ovaj isti heroin. Poveraš. I mene poveraš. Slušaj, da se mi lepo dogovorimo. Ja ću ovo da iscepam, a ti meni ime. Kako da ti verujem? Nećemo da se naređemo. Ti znaš šta ti sleduje? Mera bezbednosti od 1 do 3 godine. Ja cepam, ti meni ime. Odnosno, prvo ti meni ime, pa onda ja cepam. Da čujem. Charlie? Da. To je već bolje. Tebi ne može ništa da se desi. Svi smo tvrdili da je ona sama podigla recept. Zadovoljna sam vašim zadacima na temu Mladost, to je najlepša pesma. Jedino, ovaj zadatak nije ocenjen. Predlažem da nam Lela pročita svoj zadatak. Možda ćemo tako zajedno otkriti zašto zadatak nije ocenjen. Nisam ništa napisala jer mislim da je to bezvezna tema. Moj predlog je da se tema zove Mladost, to je najlepši problem. Kako to misliš? Razumem. Svi smo mi prošli kroz tu fazu i nije to ništa loše i ništa originalno. Vidjet ćeš. U mladosti, a i kasnije, ne treba puno razmišljati o životu. Ona mi jednostavno date da ga živimo i da u njemu tražimo sreću, a ne probleme. Zašto ćutiš? Ne dopada mi se ta priča koju slušam svaki dan kod kuće. To je namenjeno onima koje treba pripitomiti. Kaži svojim roditeljima da bih htjela da porazgovaram sa njima. Dobro. Verujem da ćete se razumeti. Kako to razgovaraš? Pa prirodno, kako bi drugačije. Pa moraš da odlučiš. Valjda te zanimaju neke stvari u životu više od ostalih. Pa ja mislim da ti imaš smisla za jezike. Mogla bi da ideš na jezički smer. Pa ja bih htjela kad bi mogla šta znam. Hladna supa, toplo vino. Ne, rečno, ako bi išla na matematiku, onda možeš da studiraš bilo šta. Naprimjer, arhitekturu. Neću da uđem u mašinu kao vi. To je vaša realnost. Ne znaš ti crtati. Čovjek mora željeti uspjeh. Živimo u takvom svetu. Pa ja bih voljela kad bi... Ovaj bitek je kod zove. Bila sam neki dan s prijateljicom na likovnoj akademiji. Pa tamo ima dosta ovih smjerova razne. šta se smiješ? Slušaj, to je oglas. Da. Kaže, koljem po kućama. Nemoj. Alat nosim sa sobom. Ej, čao! Gde se ti razredna prete da će da te se kaširaju u školu? Zabole me, riba učinit će mi uslugu. Na džanku sam, 3 dana se nisam roknula. Murija pravi racije, Zoki treba nešto da sredi. Ništa nisam našao, morat ću još nekog da okrenem. Poznam. Steve. Lala. Kriza, svi ste štekovali u gajbe. Gde ste? Imate gajbu. Šta imaš? Force. Daj, nemoj da nas ložiš. Uvaljaj nam, idemo kod mene. Lala! Bravo. Ćao. Ajde, kis, baš je sladak. Ajde, ulazi po moju sobu. Ajde. Smiri tu džukinu.
to... Ne! Šta je ovo? Leba! E, džigirica zajka! Ja sam je pojeo. Bio sam gladan. Pa da, pizda ti materina, sve si pojeo. Šta će sad Ajkić da jede? Leba! Matora mrcina, jedna ću mu mater. Vesna otkačila. Gde su ganovi? Donesi ganove. Gde je šprit? Gde si ga štekovao? Smiri se, Vesnice. Smiri se. Evo, izvolite. Jebi ga, ko je to? Ko je? Budite na vezi, imate Miše. Alo, Vesnice, mama na telefon. Ćao, Kevo, kako ste? Kako si ti? Šta radi deda? Kevo, evo Ajko, hoće da te pozdravi. Ajde, Ajke, čavi se svoje mamice, ajde. Znaš šta si obećala posle lečenja? Jesi li raskinula sa Zokijem? Ej, slušaj, Kevo, to je moj problem. Možda se plašiš, jer u očima vidim ti tragove nečega stranog. Ej, Kevo, pošaljite mi malo više love, idemo na ekskurziju. Vidiš li vrtove, korakom prođi kroz njih. Idem u Švicu na lečenje. Posle furam u Afriku. Tamo je super. Čale je dobio neku šljaku tamo. Palme. Sunce. Neverovatni zalasti sunca. A nebo noću, toliko zvezda ovde nikad ne možeš da vidiš. Brzo ćeš imati neki UFO kontakt. Koliko crta? 6. Ići ću na foto safari. Hranit ću se samo voćem. Po ceo dan lepršat ću u providnoj bluzici i bit ću kao leptir. Pazi da ti slonovi ne izgaze onu džukelu. Kenjaš. Stegni mi ruku. Priknule mi vene. Daj, rokni me u drugu. Bojim se, boleće me. Ma neće te boleti. Imaj poverenja u mene. Prvi put je najlepši. Frk?
Možeš li da mi prodaš na gram? Imaš lovu? Doneću. Deda, šta je bilo s onim metadonom i švajcarski za moje lečenje? Je li stigao? Gospodin Pavlović mi je obećao da će doneti utre. Ja se nadam. Baš vas briga za moje lečenje. Ne, vesnice. Deda, daj mi onda lovu da kupim horse. Znaš da sam u krizi. Daj mi, molim. Vesnice. Dedice. Draga moja zezi. Znaš ti da to je deka tebe i svega. Ali ne. Kako ne imaš, dekice? Pa sve me boli. Daj mi, molim te. Nemam novaca. Vesnice, veruj mi, nema. Kako nemaš, bre? Ima da ih robiš, bre, jel ti jasno? Daj mi, bre, jel ti mater, pa mi se. Daj mi, bre, ovu, daj mi. Daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, Vesnice, smiri se, zlato moje. Evo, evo, daj mi, daj mi. Za elektrik. Šta je, bre, ovo? Samo ovo. Nema više, Vesnice. Evo. Opet se me odrok, ne? Meni je predivno. Kako je tebi? Uzmi svoj špric i jebi se s njim. Kreten. Kako se osjećaš u toj masi? Mrzim što si tako strej, miran, ozbiljan. Uvijek znaš šta hoćeš, ne umeš čak ni da se svađaš. Ne vidim razlog. Zar za sve mora da postoji razlog? Već te vidim. Budući mali biznismen. Sljedeća etapa. Vojska, šljaka, porodica. Uspešan poslovan tip. Dan provodi u kontaktu s ljudima, rešava tuđe probleme. Kući dolazi iscrpljen, pun mu je kurac svega. Mora da se odmori, pročita novine, večera, izgrdi decu. Nabada se na televizor u boji, dnevnik je obavezan. Mora da bude u toku, da prati kakva se sve sranja dešavaju u svetu. Fudbal, košarka, boks. Ponoć je prošla, žena je u dubokom snu, siguran je. Sad je pravo vreme za bračnu postelju. Ona je malograđanka. Vremenom teško se porodica razvoda. Na tome satima žvaće sa svojim prijateljicama koji su u istim bovnima. Petkom? Da, petkom ću ići na porniće kod poslovnog prijatelja. Subota? Subota je čisti mrak. Najzore. Moraš da potucaš svoju dragu ženicu. Koja postaje histerična. Nije mi jasno koja je vama ženama uvalio onaj glupi štos kao lepša polovina. Glupača. Nikad se neću udati. Ne želim da živim preko 30 godina. Ljudi preko 30 su starci, a tek ribe. Mislim da ćeš biti super riba i sa 30. Jesi nekad razmišljao o smrti? Pokušaj. Ej, one, frka mi je, treba mi neka kinta za dobu. Oladi me. I hors je dobar, daj par. Samo, brate, zip pa šta radiš. Ništa si urivanje. Ubija, no ja ću da te nosim na duši. Dobar je, a? Ne da je dobar, nego je opak, strava. Jel voliš da te komadi startuju? Kakvi komadi? Ribe. Odakle ti to? Iz Zagreba. Ili, od kad vas dve furate?
Koliko? Da gotovo, nemoj da zezaš frajera, vidiš dečko voli da se zeza. Znaš koji ima poštene namjere. Je? Yeah. Ne izgleda. Ko me proba, taj me ne ostavlja. Ili je to neka preporuka? Kako se provodiš sa Lelu? Za razliku od tebe, mala je frigus. Nije. Nisi njen tip. Zato si moj. Zašto tako postupiš sa ribama? Ne misliš da je to problem? To me od mene očekuju. Pojednostavljuješ. Ne zezam se. Mala me ne zanima, ali mislim da u nekim stvarima mogu da je pomogu. A u kojim to stvarima? Nije to što ti misliš. Probudi se, dete. Zakasnit ćeš. Jedva sam opravdala posljednje izostavke. Šta? Noće si opet dugo čitala. Šta će ti sve ove knjige? Kako ne razumeš da ja čitam ono što mene interesuje? Zašto spavaš u majici? Izađi da se obučem. Šta ti je, dete? Imala sam frku s matorcima. Što si bolji sa njima, više te zezaju. Brišeš od kuće i da znaš posle kako su fini. Klasika, mame mi. Možeš da soviš kod mene. Okej. Okay. Provalila sam super knjigu, simboli kineskih kozmobioloških ciklusa. U kojem se znaku? Majom, bezazleni egoista. A ja? Zmija, mudri intelektualac. Osnovni zadatak zmije je da nađe svoj vlastiti motiv, put, aktivnost ili osobu kojoj će se potpuno posvetiti. U njoj postoje mnogi unutarnji konflikti usled blokiranih osjećaja. Sve dok ne nađe svoj osnovni motiv življenja, zmija će imati poteškoća sa sobom i sa svojom okolinom. No, kada je motiv jednom nađen, život zmije se menja. Zmija se ne zadovoljava svakodnevnim trivialnim stvarima. Ej, Steve želi da te vidi. Super. Provalio sam super apoteku, puna je droge koliko. Otkačen si, Charlie, hoćeš opet da robijaš? Pa nema svako čaleta da ga čupa sa robija. Mene ne čupa matori. Ja ne idem kao ti glavom kroz zid, nego na mala vrata. Ko nema dobro kefalo, ima dobru robiju. Mala, vidjela ti se, dečko, uzem to. Ne robija mi se, ti si živa provala. Gde je teka? Tamo smo za tri čuke, ali idemo prvo po Ljilju. Misliš da u tom belom sakovu izigravaš svetionik za pubove? Kaži Ljilji da obuče nešto tamno, a i mi ćemo. Poneću, gan! Okej, vidimo se za dve čuke. Da. Sada pišem memoare, na moru. Zbritala sam od kuće. Daj da vidim. Sviđa mi se. Gde si to nabacio? U Mardelju. Na meri bezbednosti. Je li istina ono što pričaju o tebi? Šta? Pa da si profiksao mnoge maloletnice. Ljudi svašta pričaju. Koliko puta si bio u zatvoru? Jednom, dva puta. E, nećeš više u zatvor. S
skinut ćeš se sa džanka. Možemo ponekad da se roknemo iz zezanja. Ne požeš nije. Evo ga, pazi. Dobro večer. Jel bi mogli ući da nam date čašu vode? Moje mene je strašno jako loše. Vrtim se u glavi. Neki aspirin. Gde ste joj narkotici? Pokaži. Charlotte. Pokaži federalnog dica i matri. Sam morfiju da mi daš. Sam morfiju. Ako mi ne daš, udarit ću te po toj celovoj interni. Tražite, izgubili ste nešto, a? Ma ne, mazimo te. Čarli, stari poznanik, drag si nam. I vi ste meni dragi, hoćete da popijete vi nešto? Nećemo ništa. Imaš dobar sako? Daj mi jednu cigaretu, mnogo mi značite. Pa već pušiš, pa će ti. Sako je iz Francuske, znaš? A, direktno iz Pariza, da. Pa iz dve kutije od jedan put, a? Ne, ja pušim iz četiri kutija, već sam popušio dve. Da gled... Što se desilo? Ajde, reći starom šta je bilo. Problemi?
nećeš da razgovaramo. Kakve su to ludosti? Šta je to? Pa nisi dete. Odrasla si, zrela devojka. Mogla bi da... Odjebi. Seri. Šta je, brale? Šta ćemo sad, a? Popiješ viski, uzet ćeš rovu, zalupit ćeš vrata. Eto, baš tako, baš tako. I vratit ćeš se. Dakle ćeš prestati da se vraćaš. Daš ti vremena da se središ. Širim da se okupam. A da, kad ti ne ide najbolje, onda ti uvijek prekidaš.
mjeseci bila sumnja. U početku sam mislila da je to samo prolazna pubertetska kriza ili hir. Jesi razgovarao s njom? Morao bi razgovarati. Šta misliš o sebi? Sve najlepše. Cenim sebe. Zavisi, nekad mislim lepo, nekad ružno. U stvari tražim sebe. Nekad se osjećam kao da sam stvar. Kao da se ništa ne dešava meni. U stvari najmanja sitnica može da me iznervira. Recite, što vi imate od života? A šta misliš o drogi? Sve super, što da se lažemo, bar u početku, zar ne? Jeste li se možda vi nekad drogirali? Ko se brinuo o tom vaspitanju? Ko? Pa svi pomalo, bez veze. Matori, škola, ulica, novine, film, radio, TV. Uvijek se nađe razlog da se uzme droga. Želim da budem neko drugi. Pomaže mi da provalim kose. Rešiš sve probleme, ništa te ne pogađa. Kako nazvati stanje kad nisi ni sretan, ni nesretan? Kao u vakumu, praznini. Droga me sredi. Osjećam sebe. Kako si me našao? Horoskop za ovu nedelju. Fatalni susret sa labilnom osobom. Hoćeš da dunemo? Napreduješ. Neću dalje. A to što si onda došao? Hoćeš da živimo zajedno? Hoću. Sjebaćeš se. Sjebaću se, pa šta? Verovatno te zanima šta se dešavalo sa mnom. Zanima me šta će se dešavati. Gluvarila, fiksala se. Obijala apoteke. Švercovala drogu. Zajebala roditelje. Tucala se. Bravo. Ne odgovaram slici koju imaš o meni. Svi vi želite da drugi odgovaraju vašoj slici. Samo ih tako možete voleti. Sad imaš posla s jednom običnom narkomankom. Napreduješ. Šta sad, hoćeš da se tucamo, jel? Zar misliš da to može da me sredi? Idem. Nigde više! Ladi, mali. Hoćeš da šmrčemo hors? Imam čisti beli. Kažu da je udar i super zezanje. Imaš sobu, spavaš koliko hoćeš, slušaš muziku, a povrst svega dobijaš heptanon. Umjesto da su nas uhvatili za krađu recepata, mi idemo na dobrovoljno lečenje. Vi pure... Lelu traži. Ivan. Imaš snage da prestane s tim. Imaš. Istan gol ti pišu tvoji sa sela. Ej, ikni dete. New Way Generation.
Ti mora si sa Zokijem i Vesnom u šemi, a? Čime si se pukla kad si tako stona? Stona si ne možeš da gledaš na oči. Ko kako si? Halo, dežurni lekar. Ovde sestra sa odeljenja narkomanije. Molim vas dođite odmah, imamo gužvu neku na odeljenju. Zoki, ovde baki, možda. Oladite me, ludaci. E, otvore, nemoj ti jebe mamicu, znam da si unutra, šta je koli se dobro... Zoki, učini nešto, bojim se! Otvore, vrata me, otvore, jeba ću i tebi, Ljuka. Da, reci nešto! Ladi ti, Zorane, štekuo si dok, štekuo si se unutra, znam da si tu, je otvore. Pa Zoki, ne mogu da ih slušam više. Jeba ću i tebe i Vesno, razvalit ću ti vrata. Jeba ću ti vrata. Mi hrvim, šta hoćete? Opljačkali ste ambulantu i šta sad tražite? Šta sam tražio? Doktore, ja sam 10 godina narkoman. I 10 godina mi treba da se spustim. A sa vašom terapijom ne mogu da zaspim. Ja ovde nisam sudija. Sutra će doći vaš doktor koji vam je odredio terapiju pa ćemo... A ko je sutra? Treba danas. To se puštanje na suvo. Ajde, šta je, molim, šta ti hoćeš? Ja hoću da mi povećate terapiju, maksimalno. Terapiju? Da. Inače šta? Inače ću da odem normalno odavde. Pa, ti si već zrela da te otpustimo. Idemo se, mi ćemo i... Ma vi ste, pane, pa i... Treba da shvatite da je ovde red, da postoji neki red. Ajde, dovedite, da to redim, ujeg. Ma, to je lažno drugarstvo, sramota. Sramo bilo. Čale me Juri, znaš. Zaključao me, kidno sam od kući. Onda ćeš dobiti bacu na ostate. Zašto si mi to uradila? Izdržat ćeš ti to. Šta ako ja ne mogu više? Onda znači da je tako trebalo da bude. A ko to određuje da je tako trebalo da bude? A pa ti bi to trebao znati. Ajde čao. Lela, imam love, kupit ću ti dovu. Jao srce si. Džubre narkoman. A šta si ti? Platit ću ti lečenje u Rusiji. Može, paket aranžmana za 2 osobe. Da je važno. Da. Ovo malo leće više da čujem. Znaš ti šta radiš, jebem ti sunce? To je moj problem. Moj je problem bio što sam te napravio. Seljači. Nisam bio seljači kad sam ti dao pare. I kad sam ti otvorio kafić, a? Žao mi te. Ti si narkomanka. Ja sam to prevazišla. Sada sam duševni bolesnik.
Vaš život je bio uzbudljiv. Bila sam slikarka. Imaš lepe prste. Živit ćeš dugo ako doživiš 27. Gledat ću te drugi put. Poznajte li astrologiju? Najviše volim da gledam zimsko veče sa susnežicom kroz koju se probija pun mesec. Čekam trenutak. Znam da će se to dogoditi. Pahuljice će se poređati kao kristali u dijamantu. Zatreptaće. A predamnom će se ukazati čitav nebeski raspored. Kao kroz prozor. Kao kroz veliki nebeski teleskop. Večeras bežim odavde. Hoćeš li sa mnom? Hoću da se skinem sa igle. Bojim se krize, ali moram da pokušam. Ti si zapalila. Ma pusti, tamo je živa ludnica. Ne mogu da stojim više, idem da sednem. Ti si u debeloj krizi. Ujebo te zikrete ščepalo u kanđu. Telefoniraću, nabavit ću ti hor. Uf, što je dobar flash. Daj mi pljugu. Uhvatim sebe kako piljem u plafon, totalno prazno. A u tebe traže da se uklopiš. Ne shvataju da smo mi sa dopom prespavali nekoliko godina, da se sve promenilo, a mi smo ostali isti, deca, sa ogromnom rupom u glavi. Obećali su mi šljaku, ali ko će da primi bivšeg narkomana, žigosanog čoveka? Rodilo se mi dete, ali u tome ne vidim nikakvo rešenje. Narkomani danas rađaju decu samo da bi dobijali heptanon, a ne iz nekog drugog fazona. Znaš, kada bi se moja ćera profiksala, rekla bi joj, okej, ćero, kupi za mamu da se podseti na stare dane. Onda bih ja spremila. Spremila bi dva dobra rokića i napravila overdose za nju i za mene. Halo, ko je? Ja sam.
Ko zove? Čuješ me? Gde si bila? Ništa izuzetno. Kako je tata? Želiš da ga vidiš? Ne želim da idem u našu kuću, bar za sada. Zašto? Treba mi samoća, mir. Tamo bi trebala da pričam, da objašnjavam stvari koje nisu ni meni apsolutno jasne. Dobro, ovde ne mogu da ti opišem. Zašto mi se nisi javila kad si krenula? Htela sam da budem potpuno sama. Da slušam samo svoju volju. Prvih dana mi je bilo grozno. Ali sam pregurala, ono glavno. Voda me rasterećuje i oslobađa. Čali mi je nabavio heptanon. Skidam se sa džanka. Skinut ću se. Priroda je super. Pokazat ću ti mljete. Čisti trip. Hoćeš da se puknemo? Imam čisti hors. Hoću sebi da dokažem da mogu i bez dopa. Imam jedan dil. Onda furamo preko grane. Živećemo kao happy family. Žvaka za ludaka. Ej, maco, moram nešto da te pitam. Šta? Jel mogu da se tresnem? Otkud ti ta ideja? Pa potpuno prirodno. Kad se onda vidimo? Dolazi mi čovek na čuku. Hoćeš da ostaneš? Ćao, otko ti? Dobro izgledaš. Osnežila sam. Bila sam na mljetu, skinula sam se sa džanka. No, super. A ti šta radiš tu? Staro šem. Rokim se. Možeš da mi uradiš ovo? Za sat vremena moram se naći s frajerom. Ajmo se malo prošetati. Aj, palim za Beč. Zove me Čaro. O, ponovo ste u ljubavi. Ko kaže da je to ljubav? Bilo neki matorci. Sigurno su kljunovi. Ujebate šta ću s Ganom. Baci. Dobar dan. Mi smo iz policije. Molim vas, vašu osobnu kartu. Odakle ste? Živim u Beogradu. S kim ste došli? Malo mi tata.
Gde ste ostijali? A tu negde privatno. Gde? A tu, šta je? Šta radite? Pa slikam se s prijateljima. Mogu dobiti vam aparat? Kako ne znam? Pa da što sam jučer, ne znam. Šta imaš? Naši čepari? Ništa, si gde? A ovi ubodi? Šta s njima, stari su? Najnoviji? Pođite sa mnom. Neću. Pođite sa mnom. A kažem vam da neću, mama me čeka. Kako je mama? Pa pusti te me. Šta su skrivile ove dve? Prosule su sirci. A šta te to interesuje? Beograd. Uskoro? Što li se žuri? Da, žuri mi se, upiškiću se. Molim te, pričuvaj ovu malu, moram sa njom da mi ne pobegne. Gde ti je drugarica? Koja drugarica? Ona što ste zajedno uhapšene, pa je ona isprva izlaza iz nevada. Slučajno sam je srela na rivi, nije imala društva. Pa je tebe našla da društva. Ovde je frka. Murija nam neće dati da živimo slobodno. Imam čoveka koji će nam pomoći da napravimo lovu, a onda furamo preko grane. Ej. Ćao. Jeli, zašto ima zajeba u Dubrovniku? Morao sam da uradim da po drugog čoveka. Mala je pala. Morao sam da joj pomognem. E, u frci sam. Možeš da mi uradiš dva pasoša? Okej, okay, uradit ću ti dve soške. Nisam uspeo da uvaljam dovu. Dobit ćemo soške. Pa furamo preko grane, u Beč. Treba nam lova. Trudnice, pazi da ti ne ispadne jastuk. Bez briga. Dobar dan. Šta vas interesuje, mali? Možemo li da pogledamo nakit? A šta vas interesuje od nakita? Pa moju buduću verenicu interesuje prstenje. Prstenje od belog, žutog, zlata. Pa bijelo zlato. Sa briljantima. Pa narukvice posle, da, s briljantima. Možete u prvom redu. To je belo zlato. Ja, ovo je najljepše. Hoćeš još nešto? Jedno i drugo. Da li vas još nešto interesuje? Narukvice, možemo li je pogledati? Isto za vas, jel te? Za nju, ne za me. A šta je ovo tu? To je ahat sa cirkonom. Da, ovo je lepo. Kada ćete dobiti bebu, drugarice? Pa za 2 mjeseca. Pogledam i ovu tajnu. A ovo tu? Da bi želeli da to bude dečak ili devojčica? Pa oba dvoje. Zar verenički prsten da damo za lagonicu? Treba nam lova. Tamo ćete dobiti malo love, daću vam više i to devizama. Okej. Okay. Odbaci nas na aerodrom. Onaj čovek je uspeo u životu koji ujutru ustaje, uveče leže ili obrnuto, a umeđu vremenu radi ono što hoće. Budi u svom fazonu uvek i na svakom mestu. Moram da okrenem Charlija i Ljilju. Telefonirao sam, nisam našao nikog. Predlaže deal. Gadan tip. Zajeba me za lov. Moj drugar. Vidi, vidi. Ćao, zemljaci. Cana je još tu, Ljilja džep. Šta tražiš ti ovde, jeli? Šta ti tražiš? Ti, Bečko, žaba i seks.
Pozdravio te, Pup, iz Belgrada. Čeka te robija. Ma koga jebe, bre, što ti nisi na liniji? Zauze si mi mesto. E, 300-400 soma, bre, šilinga da uzmeš na karanje u bulju. E, tvoja bulja poveća, to je za tebe. Ajde, zađi napolje. Posle tebe. Razgovarat ćemo posle, svi dođu malo. Koliko imaš? 200 grama. Napravit ću posao sa Charlijem. Onda furamo za Istanbul. Hoću da budemo zajedno. Moram. Ostaću sa Ljiljom. Pozvala me da stanujem s njom. Steve mi se ne javlja. Mislim da mi je droga pomogla da provalim ko sam. Da volim samu sebe. Znaš što mi je rekao Steve? Šta? Niko ne može živjeti kroz drugoga. Svak mora da nađe sebe i svoj put. Vidim da se tobom i Steve-om nije više kao pre. Poliraš i sebe i njega. Ne znam, da li sam Steve-a volela zbog njega ili zbog droge? Ma kakvi muškarci. Droga bi bila super da nema džanka. Volela bih da umrem. Razmišljala sam o tom. Da se skenješ? Volela bi da se to desi u polju maka. Među bulkama crvenim kao krv. A poneka je već zrela. Mladi opijum i pada na kosu. Lepi se. Pada na belu haljinu. Belu. Crvenu. Zelenu. Idemo u Istanbul da napravimo frku Steve-u i Charlie-u. Čekao sam te, gde si? Priknula mi adresa. Provalio sam čoveka, vaš. Treba mi za sutra. Trpit će me kriza. Došla sam da vidim da li te još uvek volim. Sad znam da te stvarno ne volim. Šta se desilo tako naglo? Od samog početka foliraš da se skidamo sa igle. A u stvari obrćeš lovu sa dopom. Uopšte ne misliš na mene. Foliraš da me voliš. Daj sredi se malo. Lagao si da ćemo živjeti preko kao happy family. Ne odgovara mi da sam s tobom, nisi moj čovek. Ti si najobičnija landara. Okej, Charlie će ti pomoći da se vratiš u Beograd. Deli, šta
Aj, frka. Riknjaš, a? Riknula mi jetra. Ako ne odem na lečenje, dete će mi ostati siroče. Dobit ću podroznicu. Idem po čarlju. Okej. A ti izdrži. Okej. Zvaj, karte, Belgrado. Via Belgrado, razumeš? Two tickets for Belgrade. When? First possible flight. Today? Yes. Kako ću preneti drogu? Ako provale Kurton? Pa Kurton je na sigurnom mestu, bro. Sada se brineš, bro. Ajde klopom, ide bro, kurat. Stvarno ne znam šta se desilo sa Stivom. Izgleda smo dobili društvo. Morat ćemo da se jurimo. Jesi spremna? Okej. Okay. To je najdosadniji pub, ali izradit ću ga na forum. Ne brini ništa. Nabijem, evo ga opet za nama. Bravo, Charlie! Aha, kako si, Charlie, a? Od kada se znate vas dvoje? Danas smo se upoznali. Gde? Od Balkana, tamo gde se prodaje onaj sladoled. Teo sam da je kupim sladoled. Tako bilo. Teo sam da je karam. Suština svega toga je karanje. Thank you.
Prekrizirala sam na suvo. Daju nam lekove za ludake, koje ja nisam htjela da uzmem. Ludačke košulje u obliku tableta. Mi smo s lujkama. Čekam presudu. Ovdje se svi fiksaju. Prošle nedelje su narkomani sekli vene. Ujutro je sve smrdelo na krv. Na dobrom sam putu da se skinem siglu. Mislim na Steve-a. Pošalji mi. Poslat ću ti u paketu. Znaš onaj tip što je bio pre Steve-a, Ivan. Stalno mi piše. Uskoro dolazi sa lečenja iz Rusije. Doneće mi super. Kao hoće da se venčamo. Stalno folira matorog da se izleči. Javi se kad izađeš. Otkačila si matorce, da te ne buši. Otkud ti voja? Ćao mali, još ti živ. Keva me namestila. Pravio sam sranje. Sad moram na neki psihijatrijski pregled. A ti? Bila sam u CZ-u, nešto kao robija. Gde je Vesna? Vesna je u ludnici. Pokušala je da ubije Kevu. Sad prima elektrošokove. Ne daju mi da je posjetim. A s kim si ti? S Ivanom, naš onim. Bio u Rusiji na lečenju. Je li ima nešto? Ja tražim. Ajde vidimo. Ajde. Ćao, Voja. Zoki. Ti znaš da je majka uvijek želela da te razume. Uvijek sam te razumela. Sine, šta ti je? Da li si opet našao onu Vesnu pa si poludeo? Ne boj se. Ona je u ludnici. Poludela je od vas. Šta si radi u vojsci? Šta sam radio u vojsci? Učio sam da bacam bombe. Zoki! Eto šta sam radio. Pravio sam sranja. Ne gine mi ludara ili zatvor. Pomoći ćemo ti. Naći ću vezu. Kako ste mi uvek pomagali. Narkoman, šizofrenik, paranoja, degradirani tip,
socijalni slučaj. Đanko! Gde ćeš? Idem da poljubim sestricu. Ne da te zezaju kao mene. Ništa nisam našla. I ja sam u krizi. Ma, sačekaj, pokušat ću da nađem nešto. Šema ti je božanstvena. Na džanku si, nemaš love, u krizi si, upikso bi se. Jebi ga, Baki. Alo? Evo, našao sam i drugi prst. Koji? Pa ne znam koliko karata ima, ali... Ja mislim da ima 18 karata ima. Ima 18 karata sigurno, samo da vidim. Ćao, Baki, ili imaš nešto? Da se sredim. Ti si mi posljednja šansa, u krizi sam. Čovjek mi je... Ne, dosta, čovjek. Nemoj da mi pominješ tu reč. Kad čujem naježnice, dobijem bodlje. Nego li imate vi petlju za nešto konkretno, imam plan? Imate, a? Kako ne? Ajmo. 18 karata, ja mislim. Imaš nešto 24. Nemamo 24, burazero, ali znaš kako su teški, jebi ga. Ma gde ima težak prsten od 24? Ma 5 grama sigurno, Baki. Jel važi? Ti ideš pravo kod sestre. Stopiraš bele mantile, nikom ufuru unutra. Znaš, sve stopiraš. Što leđe? Ne mogu ništa da ti pomogu. Kako bre, pa bili smo neki prijatelji, jebemo mater. Pa znaš da nisam neka zadnja ovca, jebi ga. Znaš da mi je frka u razeru. Tražim rođaka da mu predam naranče. A kako se zove? Pašalić Vinkel, znate gdje ga mogu naći? Sačekajte momenat. Ej, Ribo, što se najavljaš? Ćao! Jesi primila paket? Jesam. Kako je bilo na robiji? Divno. Samo su mi palili stiv, droga, sloboda i takve sitnice. S kim si sada? Pa, gluvarim pa na kog naletim. Htjela bi da zapalim neku. Skinula sam se sa igle. Idemo na more sutra, hoćeš s nama? Kad idete? U 10 kreće voz. Okej, doći ću. Sigurno, čekam te na stanici. Samo malo da se sredim, u prci sam. Dolazi, čekam te na stanici, nemoj da zajebeš. Dobre. Furamo. Požuri. Daj, dobijemo krizu, pizdu materiju.
baki. Nešto si prebledao. Povećao mi se procenat krvi u heroinu. Ba vampira počinje. Egzorcist. Isteriva đavola. Spremi mi što jači. Jimmy Jones koktel je crvenka pa u odnosu na ovo. U krizi sam, kažem ti. Znam, znam da si u krizi. Jebote. A znam i koji je hoz. Ma nema problema, samo te stavi. Daj meni gun, sama ću. Pazi šta radiš. Ne smiješ da se juriš u životu. Mnogo jak. Bez briga. Nenormalno jak. Nasloni se na zid. Fiks je ubica. Imaš over u najavi, duša. Opusti se. Overdose. Mala se žešća overila. So, brzo so.